treninga od Škorpio Morgu. Pa ovo je sad. I ovdje imaš Karolinicu Ritter. I onda da nije tići od Brno iz Ritter. Da, tako da možeš da kažeš sa nama sa ovom. Može, a? Čekaj. Može? Kako ti se čini tamo? Ja sam gotov nešto. Još nisam jeo odavno, brate. Čekaj taj. Brate, vozi i ova. Brate, ovo je laganije od ove prve. Ajde, znaš sve. All the way. Ova je laganije, jer su mi usta utrnala, brate, pa više ne osjećam ljuto. Ova je neka kisela, brate. Ilić. Vozi ga, ali je kisela, brate. Pazi, kad mi krenu suze, znači tad je katastrofa. Sipaj, sipaj, brate. Zavozaj ga, brate. Ime plati, imaš šuda mleka. A ovo, brate, nož, ako sebi želim da oduzmem život, koliko je ljuta. Koja je ova, brate, kako si rekao? Ahi mango. Brate, samo maramicu neko da mi dobacite. Brate, ova ga vozi, brate. Sad već osjećam u želucu lagano, brate. Lagano, da. Mango, a? Ovo je žutka, sladi. Jedeš, ne? Dobro, ti je postavljeno na sledeći. Može. Znaš šta, brate, tiši, brate, 1, 2, 3, 4. Pa znam, brate, skoro si mu 5, 9 rastavno si mu dobro paziti. Brate, ova ga subjektivno zavozala lepo, brate. Jebač. Nije još došao do mleka. Si daj na 300 hiljada, da znaš, znači tu ti je već skoliko ljuči, već već. Ne moraš, cijelo. Take it easy. Da, horse. Cijelo vas. Pa pomarate im priče, sad ima više nego ove se zajedno. Jel ova počinje posle ili odmah udar? Ne, sa žvaćem, brate, sa žvakom. Boga mi. Vidimo oči, gledamo. Pazi, brate. Ova već, brate, počinje umljak da mi trni, brate. I ovo isto se razvijeva po grijem, brate, ja mislim da je da... Šta? To je pol procent. Ne moraš to da... Misliš, a? Možeš sad da počeš da probaš. A dobro, neću, šta? Sad ti ta voza za... Zajebavaš me, brate, ovo je najljuća, bre. Majke mi, brate. Ozbiljno, a? Ova je najljuća, brate, kunem ti se. Do sad.
Ti možda kad pojedeš i okine nešto što ti vrati u ovih prethodnih dana, što ti Majke mi hoće da umrem od nje, brate. bakine bašte. Bakina bašta znači šuri, brate. Da, bakine što Brate, ja ti kažem, ovo je... Ispala bubica, brate, ova. Brate, te ovo stigne, ovako nisi svesno. ja nem... Mehane i 15 kilometara. On što već shvatio 1, 2, 3, 7. Ovo ostalo loma. Gleda, ovo su već uzgivnije kad ti da. 4 cele, brate. 4 i ovo zadnje. Da, samo što ovo sledeći nam je Već sam počeo, brate, da podrigujem. Brate, počelo mi se vrti u glavi. Majke me, brate. Znaš šta, ja nikad nisam jeo... A? Ja sam samo doručkovao, brate. Ne, znaš šta, nisam nikad jeo po redu, brate. Ja uz bilo koji has mogu pojedem kako hoćeš. A ovako redom nisam nikad. Ja sam mislio ćeš da mi daš, brate, Karolinu, da je duknem odmah, da pretrnim, ali treba doći do nje, brate. Sveža te pukne odmah, suva, brate, posle dolazi katastrofa. Brate, da li da skupim muda da maznem i ovo, a? Super. Milionče. Znaš šta, rekli ste mi 1.000.000, brate, kao da ste mi rekli, otvaraš pitanje za 1.000.000 dinara, brate. Brate, da li da je maznem? Uđi za ovo. Griz. Šta ti kažeš, brate? Može jedno. Šta nema sigurno? Brate, nakucao sam 2.500 lajkova na TikToku. Da li da ga zakucam, brate? Kad sad? Da, da. 2600. Fuck yeah. Sad će on uzme ono prvo kao pokidala me ovo prvo. Brate, tu je negde s prvom. Da? Tu je negde s prvom jutama. Da li sam ja debil ili šta je ovo, ali mene prvo pokida, brate. Pazi, sad ga vozi, brate. Sad ga vozi. Evo, ovo sad počinje ono kunem majku što me rodila, brate. Kraj, brate. Nema šanse više, brate. Ništa se daže sljedeći put kad se vidite da već nije završeno. Tako na 10 upala sa lukom. Viš fino, aj sad ti. A? To je to. Čestitim, ovo je svak čast. Skidaj, brate. Što? Ma bre, ovo, bubicu i ovo, brate.